Ticarado, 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 Ticarado. Jao bre, dečko, pa ti si bre mnogo veliki da si igraš s tim igračkama. Što ne nađeš neku devojku, bre? Šta si mene uvatio da gnjaviš, bre? Da li ima iko normalan u ovoj kući? Sačuvaj, Bože. Alo, dečko, smiri se, bre, povadit ću ti baterije. Si ti normalan, bre? Zalud se mučiš, neće ti Ivana dati. Daće, ajde, Lana je velika devojka, nema da me gnjaviš. To ti samo misliš, vidi. Ako Lana samo zakorači iz ove kuće, mama će uzeti tatin pištolj i pucat će sebi u srce. Pucala ona već jednom nego u glavu, pa je promašila. Što pokazuješ na meni, jesi ti normalan, bre? Pa nek puca opet, nek proba jedno, dva, tri put, šta mi se tiče, to mora se vežba, ne može to odjedan put samo tako. Uostalom, zašto se ubija? Ona je zgodna, privlačna žena, udaj mamu. Okači oglas na banderu, ima dode za 5 minuta. Da. Jel bi je ti oženio? Kakve ja veze imam s tvojom majkom? Ja volim tvoju sestru, čoveče, Bože. Koliko? Volim je najviše na svetu.